U ovom prilogu upoznaćemo se sa novom metodom rešavanja integrala, parcijalnom integracijom. Ukoliko su u i v diferencijabilne funkcije od x-a, tada važi da je integral od u dv jednak u puta v minus integral od v du. Parcijalna integracija je slabo razumljiva na osnovu ovoga što smo vam do sada prikazali, ali mi ćemo pokušati koliko toliko da vam je približimo. Kada dobijete neki integral, tada ono što se nalazi pod integralom, nešto odaberete za u, a nešto od toga za dv. Zatim, od u radite izvod, odnosno diferencijal, a od dv integral. Na taj način dobijate du i dobijate v. Zatim to uvrštavate u drugi deo parcijalne integracije. Ideja je da integral koji dobijete, uvodeći parcijalnu integraciju, bude jednostavniji od početnog integrala. Ukoliko ne dobijete jednostavniji integral, na pogrešnom ste putu. Ali to ćemo još videti na primjerima. U primjeru broj 1 potrebno je rešiti integral od ln x dx. Ovaj integral nije moguće rešiti bilo kakvom smenom, niti je to tablični integral. Dakle, uvodimo parcijalnu integraciju. Rekli smo da ono što se nalazi pod integralom zamenjujemo sa u i dv. Nešto je potrebno odabrati da je u, a ono ostalo da je dv. Mi u ovom zadatku odabiramo da je ln x jednako u, a dv će biti dx. Na taj način smo pokrili sve što se nalazi pod integralom. Zatim, od u tražimo diferencijal. Izvod od ln x jednako je 1 kroz x dx. Zatim, izvod od u jednak je 1, množimo sa du. Zatim, dv, rekli smo taj izraz, integralimo. Imaćemo integral od dv jednak je integralu od dx. Integral od dv jednako je v, a integral od dx jednako je x plus c. Sada kada smo ovo dobili, možemo se vratiti drugom delu parcijalne integracije. Imamo proizvod u puta v, odnosno u našem zadatku u je ln x, a v je x plus c, odnosno pisat ćemo samo x. Dakle, imamo ln x puta x, zatim minus integral od v du, v nam je x, a du je 1 kroz x dx. Sada pod ovim integralom možemo skratiti x i x i dobijamo da je to integral od dx. Uporedimo ovaj integral sa početnim integralom. Ovaj integral je jednostavniji i lako rešiv u odnosu na početni integral. Znači, na dobrom smo putu, dobro smo odabrali smenu. Pa je odavde x ln x minus, zatim rešavamo integral od dx, to je jednako x, i sada dodajemo c. Na taj način smo rešili naš integral. Još je moguće ispred zagrade izvući x, tada nam u zagradi ostaje ln x minus 1 plus c. U primjeru 2 rešavamo integral arcus tangens x dx. I ovaj integral rešit ćemo parcijalnom integracijom. I opet, kao i u prethodnom primjeru, jasno nam je da ćemo arcus tangens x zapisati da je u, a dx dv. Zatim, ovde gde je u, radimo diferencijal, odnosno diferenciramo i levu i desnu stranu, i izvod od arcus tangens x je 1 kroz 1 plus x na kvadrat, dx, izvod od u jednako je 1, dakle imamo samo du.
zatim od dv, ovde integralimo i levu i desnu stranu, integral od dv jednak je integralu od dx. Odavde imamo da je integral od dv jednak v, da je jednako integral od dx jednako je x plus c. Kada smo to učinili, vraćamo se parcijalnoj integraciji. Pišemo u puta v, odnosno u našem zadatku, arcus tangens x puta v je x. Dakle, imat ćemo x što množi arcus tangens od x. Zatim minus integral od v du, naše v je x, a du je 1 kroz 1 plus x na kvadrat dx. Osvrnimo se sada na integral koji smo dobili. U odnosu na početni integral, on možda i ne izgleda toliko jednostavniji, ali jeste. Njega jednostavno rešavamo smenom 1 plus x na kvadrat. Ako to uzmemo da je t, tada kada diferenciramo i levu i desnu stranu, u izvodu će nam se javiti x dx, što je nama i potrebno još da pokrijemo kod ovog integrala. Dakle, ovo će dalje biti jednako x arcus tangens od x minus integral od x dx kroz 1 plus x na kvadrat. Rekli smo, uvrštavamo smenu da je 1 plus x na kvadrat jednako t. Sada kada diferenciramo ovaj izraz, izvod od jedinice jednak je 0, izvod od x na kvadrat je 2x dx, da je jednako dt. Nama je potrebno još da pokrijemo x dx, što je odavde jednako dt kroz 2. Dakle, ovo će dalje biti jednako, prvi deo prepisujemo, a pod integralom ćemo imati dt kroz 2 kroz t. Sada jedna polovina može izaći izvan integrala. Dakle, ovo će dalje biti jednako x arcus tangens od x minus jedna polovina, a zatim imamo integral od dt kroz t, što je tablični integral ln od t plus c. I još je potrebno vratiti smenu, dakle ovo će konačno biti jednako x arcus tangens od x minus jedna polovina ln od, umesto t, pisat ćemo 1 plus x na kvadrat plus c. U primjeru 3 rešavamo integral ln od x na kvadrat plus 1 dx. I ovaj integral rešavat ćemo parcijalnom integracijom. Jasno je da ćemo za u uzeti ln od x na kvadrat plus 1, a da će dv biti dx. Kada smo to odabrali, u diferenciramo da bismo dobili du. Izvod od u je 1, dakle imamo samo du, da je jednako. Ovde moramo paziti jer imamo izvod složene funkcije. Izvod od ln je 1 kroz x, odnosno u našem slučaju to je 1 kroz x na kvadrat plus 1, što množi izvod od x na kvadrat plus 1, dx, odnosno du će biti jednako 1 kroz x na kvadrat plus 1, što množi izvod od x na kvadrat je 2x, a izvod od 1 je 0, dakle 2x dx. Zatim ćemo dv integraliti da bismo došli do v. Integral od dv jednak je integralu od dx, odnosno integral od dv jednako je v, a integral od dx je x plus c. Kada smo to učinili, možemo se vratiti rešavanju zadatka. Prema formuli parcijalne integracije imamo u puta v, odnosno u našem slučaju to je x što množi ln od x na kvadrat plus 1 minus integral od v du, odnosno u našem slučaju to je x što množi, a du je 1 kroz x na kvadrat plus 1 što množi 2x dx. Malo ćemo srediti ovaj integral,
prvi deo samo prepisujemo, dvojka može izaći izvan integrala i tada pod integralom imamo iznad razlomačke crte x na kvadrat dx, a ispod razlomačke crte x na kvadrat plus 1. Ovaj integral jednostavniji je od početnog integrala, a rešavamo ga na taj način što ćemo u brojiocu dodati i oduzeti 1, a nakon toga razdvojiti integrale. Ovo će dalje biti jednako, x što množi ln od x na kvadrat plus 1 minus 2 što množi, u zagradi sada imamo integral od x na kvadrat plus 1 kroz x na kvadrat plus 1 dx minus integral od dx kroz x na kvadrat plus 1. Ove integrale je sada lako rešiti. Ovo će dalje biti jednako x puta ln od x na kvadrat plus 1 minus 2 što množi. Pod prvim integralom možemo skratiti x na kvadrat plus 1 i x na kvadrat plus 1. Tada je to integral od dx, što je jednako x, minus. Drugi integral je tablični integral arkus tangens od x, plus